dušu i prebacuje mi svaki dan za sastanku kad niko ne čuje. Bravo, to si ti, znaš? Svaki jebeni dan trpim ovde, bre. Neću da trpim više, jer ti se ne sviđa šta sam uradio. Idi, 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 evo ti je mama, gledaj si on, skloni se od mene. Skloni se od mene, jer ti smeta, jer sam pogrešio, jer sam preklinio i molio da mi oprostiš. Jer sam te, ma neću da prestanem da se deram, bre. Ma, ima da sedneš da završim ovo sad ili ikad. Ima da sedneš tu i da završim. Jel ti jasno? Alo, ko si ti da mene hvataš za facu ili da mi lupaš amare, bre? Jesi normalna? Teodora, jesi normalna? Šta radiš, bro? Posle ćeš da se smeješ kad bude snima, kad mu uhvatiš da gušta, ti je smešno? Jel to smešno? Jel smešno, pitam te? Jel smešno, pitam te, kad me uhvatiš za facu? Jel to smešno? Zato što ti kažem da mi smeta, što mi svaki jebeni dan za stolom prebacaš kad niko ne čuje. Jel to smešno kad bude snimak?